Mogu da vam kažem da sam ceo dan bila u studiju, otpevala sam tri pesme, tako da tri su gotove za sada i nisam mogla da propustim ovaj koncert i kajala bih se da nisam došla. Da li je balada koju će Ana producirati spremna, da li si sa tim ušla u studiju? Danas smo baš prelazile Marina i ja tekst za tu pesmu. Je li Ana ponosna, kako će to zvučati? Pa melodiju još uvek nije čula, zna samo tekst. A po tekstu znači verovatno se oduševila? Jako joj se dopada. A tebi? Mislim da mi je omiljena čak sa predstojećeg albuma. A koju pesmu očekuješ večeras da čuješ? Sve. Sve. I nadam se da će pojaviti pesme sa novog albuma i te mi se jako dopadaju. Kaži mi, kad kažem Ana Bekuta, šta te asocira? Veličina, moć, jaka žena, showman i pevačica koja peva bez jednog falša i zvuči isto kao na CD-u. Tako da verujemo da ćeš večeras uživati. Da, ne znam zašto ste vi ovde, zašto vi niste unutra? Čekamo tebe. Aha, dobro, ajmo unutra, ajmo unutra. Zato što je najbolja. Vidimo se, ćao.